o pomislima razgovaraj sa duhovnikom pre nego što ih sprovedeš u delo. Ako želiš da se raspitaš kod duhovnika o pomislima, čini to ne pošto ih već ostvariš u greh, nego razgovaraj upravo o onoj pomisli koja te u tim trenucima napada. O promeni mesta življenja ili o učenju rukodelja ili o promeni rukodelja ili o stupanju u zajednici sa nekim ili o raskidanju takve zajednice. O svemu slobodno pitaj, ali pre nego što to sprovedeš u delo. Takođe i o nemoćima duševnim i o telesnim strastima pitaj, još dok te pomisli nagone na to. I raspitujući se, nemoj govoriti da još uvek nisi učinio ništa po njihovom nagovaranju, već pitaj o svojoj rani, priznajući da si već misleno ranjen, da bi dobio lek za tu ranu. Kada pitaš o svojim pomislima, ne budi licemer i ne govori jedno umesto drugoga, odnosno nemoj tako da izokrećeš reči, da izgleda kao da se tu radi o nekom drugom, već govori istinu i budi spreman da ispuniš šta god ti se kaže. U suprotnom, sam ćeš se sebi narugati, a ne starcima koje pitaš za savjet. Prepodobni Ava Isaija.